Nataša Bekvalac posljednjih sati proživljava pravu dramu, ali ne želi preterano da govori o tome. Da se ne bi svima obraćala pojedinačno, Nataša se publici obratila putem društvenih mreža, gde je kratko napisala o čemu se radi. Pevačica je objasnila da je od sinoć sve krenulo naopako, da je otečena od suza, ali da će probati da smogne snage i sve pregura. Dakle, sve što je moglo da krene naopako, sem koncerta Bogu hvala, krenulo je od sinoć. Šta li je? Da li me opet kida retrogradni Merkur? Pametna nisam. Tako da ovako otečena od plakanja, ja ću se pojaviti na promociji spota danas pred 7. silom i svojim fanovima, napisala je Nataša i dodala. A spot ćemo pustiti sutra premijerno na mom oficijalnom YouTube kanalu. Ne pitajte zašto, ni šta se dešava, valjda je tako kada krene po zlu. Neka smo živi i zdravi, volim vas, napisala je Nataša Bekvalac.